Ulica kapetana Karanovića, 11 časove. Upravo sam razgovarao sa Bobanom Tolićem i evo, došao da snimim. Radnici su već završili sađenje ovde, ali ovo je jedna akcija koju smo zajedno uradili. Dakle, komunalac je predložio da pozovemo naše sugrađane da nam predlože gde treba saditi ovih 200 stabljika koje je komunalac naknadno nabavio. Oni su se javljali. Mi smo objavili spisak njihovih želja, da tako kažem, i komunalac od danas kreće tragom njihovih želja da sadi ove sadnice. Ovde je posao završen pre nekoliko minuta, kako mi rekoše komšije.